Ćao, dobrodošli u Blitz Fit. Danas ćemo u sali raditi jedan trening visokog intenziteta. Također pokazat ću vam jedan trening u parku bez jednog rekvizita, dat ću vam savjet zdravog obroka i odgovorit ću na nekoliko pitanja sa Instagrama. Danas ćemo raditi jedan trening visokog intenziteta. Prva vežba, spuštate se dole u plank, širite noge, skupljate i podižete se u čučanj. Vežbu ponovite 10 puta. Druga vežba je jumping jack, ruke i noge širite u istom pravcu i skupljate. Vežbu ponovite 20 puta. Treća vežba je planinar. Spustite se u položaj plenka, savijate kolena ka grudima, ali sad radimo na intenzitet, malo brže. Vežbu ponovite 20 puta. Četvrta vežba je isto kardio vežba. Radimo lakat koleno, spajamo suprotnu ruku sa suprotnom nogom. Ajmo. Intenzitet. Vežbu ponovite 20 puta. I posljednja vežba je iskorak skok. Ponovit ćemo je 10 puta, napravit ćemo pauzu minut, pa krug ponoviti još 3 puta. Danas ćemo raditi trening za cijelo telo, ali u parku bez jednog rekvizita. Ono što nam je potrebno je samo jedna slobodna klupa. Prva vežba je sklek. To je vežba za grudi pod jedan. Okrenite se ka klupi, samo telo pravo i vežbu ponavljate 10 puta. Druga vežba je za donji deo tela, bugarski čučanj. Znači jednu nogu podignite na klupu, druga je dole i spuštate se tačno ispod kukova. 10 puta na jednu nogu pa promenite. Treća vežba je planinar. Stanete u plank. Telo je pravo i idemo kolenima ka grudima. Telo je pravo kao dask. Stegnite stomak. Četvrta vežba je kardio vežba. Opet ćemo malo podići puls. Okrenite se ka klupi, podignite jednu nogu na klupu i naizmenično menjamo noge. Mekano samo. 20 puta ponovite vežbu. Peta vežba je triceps propadanje. Okrenite se ovako leđima ka klupi. Šake isto prste ka vama okrenuti i spuštamo se lagano. Leđa su blizu klupe. Noge su blago savijene u kolenima. Vežbu ponovite 10 puta. Daću vam ideju za jedan
proteinski doručak, pravi proteinski doručak. Pripremite 4 jaja, ali odvojite žumanca od belanca, koristit ćemo samo belanca. Umutite ta 4 belanca, dodajte vlašac, peršun, začine koje volite i dodajte čija seme. To propržite na nekom zdravom ulju i posle, kada je kajgana gotova, dodajte i ćureća prsa. Možete popiti i čašu jogurta uz to. Uživajte, prijatno! Hvala vam puno što me pratite i podržavate na Instagramu. Odgovorit ću vam danas na nekoliko pitanja. Prvo pitanje, kako da znam kada je trening prejak, nekada dobijem nenormalnu upalu? Pa prvo morate da imate plan, da znate šta radite, a ne da ono došli ste u teretanu i idete sa sprave na sprav. Nekako, ajde, najjednostavnije da vam objasnim, ako ste potpuni početnik, počnete, na primer, od 10 čučnjeva bez ikakvog opterećenja. Kada vidite da ste se totalno adaptirali, na primer, nakon mesec dana i da vam telo više ne reaguje, samo dodate neke težine, ne znam, 2 kg, 4 kg, 5 kg, pa sledeći put kada se na to adaptirate, onda dodajete novu težinu. I onda neće dolaziti do nenormalnih upala. Drugo pitanje, koje su najbolje vežbe za osobe koje imaju 20-30 kg viška? Pa, ovako, oni ne bi smeli da trče, nikako neke skokove da rade, znači samo šetanje zbog opterećenja na zglobove. Znači mora da se obrati pažnja da ne bude dodatno opterećenje na zglobove za osobe koje imaju toliki višak kilograma. Takođe je potrebno da rade osnovne pokrete, osnovne vežbe gde nema nikakvog opterećenja. Prvo se to savlada i do se taman smrša malo. Da li je plivanje dobar trening? Da, plivanje je dobar kardio trening ako plivate minimum 30 minuta bez stajanja. Najbolje vežbe za gluteus. Pa, svi smo mi različiti, možda neće biti svaka vežba koja je možda meni najbolja nekoj drugoj devojci, ali to su iskoraci, zakoraci, bugarski čučanj, most, abdukcije, eto, to su sve neke vežbe za gluteus, pa kome koja legne najprije. Toliko od mene za danas.